Ljudi, inače znam, jako je čudno, ali ove nedelje su izašla dva videa o ocenjivanju stylinga. Bože moj, šta da radim, tako se zadesilo. Inače, pre par dana se dogodio događaj gde su se kao pojavile poznate ličnosti u pitanju Vogue World događaja. Ako vas zanimaju detalje, molim vas izgooglajte, nisam stigla zaista to da istražim, jer spremam još jedan ispit koji mi je prosto i zaista nemam vremena da se bavim tim nekim sporednim stvarima. Inače, ja odijam sve stylinge, imam nekih desetak stylinga, pa kao hajde sad da ih prokomentarišemo. Iako ako sam skontrala na TikToku da je tema bila kao Paris, francuska moda itd. Pa hajde imamo kako su se poznati snašli. Prvi na redu jeste Pharrell Williams, koji je, koliko ja znam, kreativni direktor za Louis Vuitton, jednog koga nisu menili već vremenu. I ovaj njegov outfit je jako zanimljiv. Mislim, neka moda tih 90-ih itd. Ali, da li mi ovo ide uz Paris, definitivno mi ne ide. Više mi ovo daje vibe New Yorka nego što mi daje vibe Pariza. Mislim, kombinacija na mesu, sve to stoji, ali jednostavno polovično. Još iskreno nije mi ovo za crveni tepih, tako da. 5. Ella Chamberlain, vidim da su mnogi oduševljeni njome, ali meni se ovo zaista ne dopada. Mislim, ona nosi Rick Owens. Kao suknja možda prođe, ali meni zaista ovaj top s ovim sićušnim kao, kažemo, meni kao bratela. Pukulno kao bratela, nije mi čak ovo ni top. On je brus. Nije mi ni brus, mislim. Ne znam kako ovdje nazovem. Mislim, niti mi vrišti francuska, niti mi, kažem, niti mi opisuje francusku modu. Jednostavno, ovo mi je baš ono American style, New York style. Meni se ne dopada. Ja generalno ne volim ovakve bruse, jer mi deluju jako vulgarno i degutantno. I također, ima neke žene koje ovo znaju da iznesu i da izgleda to eto elegantno, lepo, da ne izgleda toliko vulgarno, ali meni Emma Chamberlain nema mi tu energiju, generalno Amerikanke mi nemaju tu energiju da ovakav komad mogu da iznesu elegantno. Da se skrešim, možda bi mogla Kendall ili Bella, ali ovako zaista nijedna Amerikanka mi nema taj vibe da može da iznese jedan ovakav komad da izgleda elegantno. Tako da sad razlogu što se meni tiče, ja ću Emma Chamberlain dati neku peticu, mislim, meni je ovo zaista užas. Prizuraš mi se na mjesto, ali ja suknjom sve, ne. Sada će se Ashley Parker, pa mi nekako se ona preziva, Mindy iz serije Emily u Parizu. I ona generalno, nekad se to obuče, nekad baš omaši. S druge strane, u seriju je stil diskutabilan, mada svima je stil diskutabilan, sam Sylvie. Haljina u haljini mi se sviđa, zanimljiva. Imam problem to što smatra bio haljina trebala da i da bude duža, da ide tipa do kolena, jer bi onda izgledala mnogo glamuroznije, mnogo lepše ako dela kao dopičnik i da li je jeftino. S druge strane, frizura, šminka, nakit, sve mi je na mjesto, ove cipele, one jako mršave, noge su premršave. Smatram da njene premršave noge, ovakve džombaste cipele ne idu, jer izgledaju mnogo, sad, izgledaju mnogo glomazno na njoj i onda ova torba koja mi tek nema nikakve veze sa cijelim mojim outfitom. 6. Alexa Chung, pa ne znam što se tiče, ove kombinacije mi je još ok kako su se prethodni obukli. Crvene cipele mi se jako sviđaju i dopada mi se što cipele slažu s ovim detaljem kao na haljini. Frizura, šminka, pošto sam da bacim džubre. Haljina, donji deo haljina mi je zanimljiva, ali ovaj gornji deo mi dele kao eto da je dizajner koji je tek upisao fakultet krenuo nešto dizajnera da sašije, bukvalno mi deta i vibe bi moglo to mnogo, mnogo bolje, ali ne, to ide mi uz priliču francuske i tog haute couture, tako da 7 od 10. Cara Delevingne, definitivno ovo ide u temu, ali jedan problem koji imam jeste to da meni se ova haljina ne dopada za ovakav događaj. Da tipa ovu haljinu obukla za neki photoshooting za Vogue, bilo bi mi top. Ovako mi dalo je, s jedne strane je vulgarno, s druge strane nije mi je iznala. Nekako mi se ne dopada boja haljine kako ide uz njen ten. Mnogo mi je bledo sve, ona sve to je holohopke, ove cipele, mislim, ovo kao da je uzela od patuljaka, mislim, ja ne znam. Što se tiče ove kape, nije kapa, je totalno bespotrebna, ne kontam čemu služi, što ona radi ovom outfitu. Vizura šminka okej, ali za photoshooting da, ali ovako ne, 5. Natalija Vodijanova, inače, morala sam nju da prokomentarišem, jer mi je izašla na Instagramu pre tipa, ili na TikToku pre tipa par dana. I rekla da je ona ovu haljinu nosila pre tipa 10-15 godina, kada je radila kao photoshooting za naslovnicu Vogue sa svojim čerkom. I da je 15 godina kasnije obukla ovu haljinu, možda je 10, nemam pojma. I meni se eto to dopada zanimljivo, mi je lepo mi se obukla, imam i priču, pitam Dolce & Gabbana haljina. Sada, koliko meni ova haljina ide uz vibe Parižana, i ne baš, mislim da kad idete na ovakve događaje gdje tema Paris treba da se
da isključivo treba da sarađuju sa francuskim dizajnerima, jer italijanski dizajneri imaju taj neki drugi šmek i jednostavno nije isto, ali meni je ovo okej. 8 od 10. Joy King, frizura šminka, top. Haljina, Baba Mrazica za sirotinju. Baba Mrazica za sirotinju. Ja ne znam, mislim, ja više nadam se na predstavama u osnovnoj srednjoj školi. U osnovnim školama. Holohopke je okej, cipela okej, ali ja generalno, pretpostavljam ovo Chanel, nisam sigurna, ali ja sam neko ko ne voli tu Chanelovu estetiku koju oni furaju posljednjih godina, pogotovo na Arabijama i crvenim tepisima. Nekako nije mi to, ne dopada mi se, ovo mi ovdje mislim jako jeftno, šta, ovo kao neki srebrni metal detalji i na sve to kao loptice, fluffy, mislim, fluffy loptice. Ne, 4. Anita, vidim da svi hvale i da svima ova kombinacija, wow. Meni je ovo neka sredina, mislim, nije me oduševila. Cipele mi se jako sviđaju, smatram da haljina bi možda stajala lepše nekom koji se svetlije od nje, nekako ne dopada mi se kako je haljina legla. Haljina je zanimljiva, lepa je, ali mi nešto na haljini fali. Malo mi se jedne strane deluje jako jeftino zbog ovih kao ruža plastičnih. U pitanju je Balmain haljina, mislim da su ovu haljinu predstavili, mislim, bila je na njihovoj revi sad u februaru, ja mislim, nisam sigurna. Ali, ne znam, 7. Diana von Furstenberg. Haljina, bukvalno kad sam je pogledala, bukvalno mi je dala vibe prve dame francuske sa ovom haljinom koja je u bojama francuske zastave. To mi se dopada. Ali, ove leopard cipele. Ja ne znam šta je sa starim gospođama. Da li je oni zato što su izgubile živost? Nemam pojma. Konstantno kombinuju ove leopard cipele i mora nešto da bude leopard, nešto da šljaši, nešto da bude dudura. Nije mi jasno. Nije mi jasno, pokušavam i sve babu da razumem, ali ne mogu da razumem. Ali kao, ove cipele nisu najgori kriminal. Najgori kriminal je ova torbica koju kao da je kupila kod Kineza i kao da joj služi kao neser za šminku, ona je panela na crveni tepih. Zaista, niđe veze. Frizura, šminka, okej, ovo je miđuću koliko ide do sve ovo, ne znam, ovo je neki njen stil, ali znači 6. Inače, izvinja sa kratkom prekidu, znači ja ne znam, cijel dan me neko prekida, cijel dan mi neko ne da mira, znači ja ne znam šta je ovo. Užas. Znači ja sam Mija, ne znam kako se čitim na prezime, neću da lupam. Mislim da je ona bivša devojka Romeo Beckhama, ako se ne vram. Šminke i frizura su okej, ali ljudi moji, da li vi vidite nju i vrat koliko je u čudnoj proporciji sa glavom, vrat je ogroman i kao da je uzela vrat od Cristiano Ronaldo i stavila glavu od zmije. Bukvalno, mislim. Omoga. Što se tiče njene odobne kombinacije, mogla je nešto obučati Victoria Beckham, žena kida kakvima komade, ona je obukla ovo, mislim, meni je ovo delo jako jeftino. Prvo, ajde ova haljina nije loša ideja, ali šta je ovo što visi, aman za aman sa sranje, ne, i onda ova čipka. Dete. Odrasti ti još poslije pa vidi na ovakvom događaju. 4. Marija Šarapova koja predstavlja Nike. Inače, ovo je dokaz da i ovi sportski brendovi Nike, Adidas mogu jako dobro da pariraju i vodećim haute couture brendovima kad je u pitanju garderoba. Ovo je top, sofisticirano, jako lepo izgleda, sve na mesu, top je stilizovana, frizura, šminka, sve. Da li mi sad kao za crveni tepih? Nije, ali meni se ovo dopada. Meni je ovo 9 od 10. Jeremy Scott. Ljudi. Ne znam za vas, ali meni je više ta estetika Moschino do sadla. Bila mi je zanimljiva prvih par godina dok sam bila klinka. Sad mi više nije ni zanimljiva. Meni je više do sadlo da svake godine nam prezentuju nešto što smo već prethodno vidjeli, samo eto u drugom pakovanju. A što se tiče kombinacije, evo možda karakteristično za Amerikanci, ali ja ovdje ne vidim ništa što mogu to opisovati sa Parižanima, sa Francuskom. Možda da to mogu ovaj sako i ovaj plašt. Kao ovaj plašt pozadi, hajde, ovaj sako mi je uništen kao sa svojim kišićima. Mislim, ovo je više za Amerikanice, eto što da bude stil Amerikanac, eto, da što bude bezukusnije, da ima što više detalja, nakita, mislim, nula. Tamara Kalinić, inače, meni je jako drago što nam Samara predstavlja u svijetu, jer žena gori, žena ima stila, žena nosi ozbiljne komade,
žena fura top estetiku. Meni je ona zaista genijalna i svaka je čast. Ono što mi da kažem, ja se nosim Magda Batrim haljnju. Materijal haljnje je takav da se jako guže, to mi se ne dopada, ali ona je top iznala, top izgleda, top je ukombinovala sve, frizura, šminka. 10 od 10. Sledeći je se ovaj lik što glumi u Emily u Parizu, pitanju je Alfie. Ja ne znam da se meni ovo djelo nešto dopada. Ne ide mi nekako uz njegov put, ovo sivjelo. Onda smatram da su mami rukavi jako kratki s obzirom da vidite kako mu stoje. S druge strane, ova kao onda rukvica da se vidi prsten. Ne, alergična sam na to. Tako da, ne znam. I da muškarac može da pogreše ove dokaze. 5 na 6. Becky G. I ona je posljedna osoba za danas, inače meni se ovo jako dopada. Mislim, haljina je top. Provokativna je, a s druge strane jako sofisticirana. Ona mi je top iznala, frizura, šminka, sve na mjestu. Meni se sve dopada ovdje, zaista sve. I ja ću njoj dati 10. Mislim, top, žena je pokidala. I ljudi moji, to je bilo sve za ovaj video. Inače, nastavno se dopao, ako jesi ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ajte na moj kanal. Inače, naredne nedelje izlazi jako zanimljiv vlog, nadam se da će biti 2 vloga, ali sad nisam sigurna. Jer je jedno jako zanimljivo putovanje i nadam se, eto, da će vam se ti vlogovi dopasti. Neću vam reći kuda idem, ali saznat ćete uskoro. Ljubim vas puno, vidimo se.